Goran. Fantastičnom igrom. Idemo kuć meč. Ok. Zabijemo. Zavrtamo gol. Odavde sam ladno dobro. Za moju sve tako da. Ono je to ovako problema. Ovo je samo prečku pogodilo. Hajde. Počeo da mi nije. Vidjeli ljudi kakav gol. Evo vidite, ovako staje golove, gledajte. Jako. A zašto nisam gledao? Nego preko telefona snimam, a preko kompjutera igram. Biti malo zeznuto, ali nekako da izađe video. Tako da vrlo brzo očekujte novosti snimanja. Igraćemo Skywars i poželjavanje. Igraćemo Skywars, Bluegeese, igraćemo evo da ako ga imam pa sam čao. Gdje? Sad mi se. Vidite što sam morala stvarno. Evo ja to znam da je. Da je
Kako bomba je sad ću ti da. Ovo je penal. Zašto mi laguje ostao? To je bilo to za ovaj epizod, nadam se da ste uživali, like, share i subscribe. Naravno neki komentar, mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!